ste polagali kombinovani test, koliko je bilo teško? Pa nije bilo toliko teško. Bilo je osnovno, samo osnovno. Kako je bilo juče i prekjuče srpski matematika? Matematika je bila teška, srpski nije. Šta očekujete? Prolazak? Da. Koju školu želiš da upišeš? Ne znam. Mislim, ili ekonomski ili gimnazijski. Kako je bilo juče na testovima iz srpskog i matematike? Pa nije bilo toliko teško. Kako si uradila? Dobro. A danas kombinovani test? Pa bilo je malo teže nego juče, ali dobro. Šta planiraš da upišeš? Gimnaziju. Kako si uradio srpski i matematiku u ponedeljak i utorak? Pa srpski je bio bolji, a matematika je bila teža, bio je dosta težak test. Kako je bilo danas na ovom kombinovanom? Pa danas je bilo vrlo lakše, mnogo lakše nego matematika. Koliko si uradio? Pa sve sam uradio, a koliko je tačno ne znam. Šta planiraš da upišeš? Tehničko. Koji smer? Informacione tehnologije. Kako je bilo na završnim ispitima sve ukupno srpski matematika i danas ovaj kombinovani? Pa, matematika je bila najteža, srpski je bio zahtevan, ali ne toliko koliko matematika. A iz kombinovanog testa tražili su najosnovnije gradivo, ali ipak bio zahtevan. Koja je tvoja želja, šta ćeš da upišeš sada? Ja bih htjela da upišem jezički smer u gimnaziji. Bilo ovih dana na završnim ispitima, koliko teško iz srpskog matematike i danas ovaj kombinovani? Pa srpski je bio lakši, matematika je bila teža i kombinovani test je bio lakši. Lakši? Kako si se snašao na tim testovima? Pa dobro, na srpskom i kombinovan. A matematika malo slabije? Da. Šta planiraš da upišeš? Gimnaziju. Hvala.